I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Popcorns Video Channel. Ivan ovdje i Marin, jel tako? Da. I, oh, majko ti, na šta ličiš? Idemo nogom na Taiwan. Ha. Ajde, idem ja malo gluposti radit. Ko Ronaldo zabio? Ha. Kada je tamo u kuhinju, ja obraza. Ah, ne. O, nemoj me ubiti. Vidi ovo. E, šta će biti kad... Ne, ne, daj. I ljudi, ovaj, nisam još ni rekao, igramo Who is your daddy sa Marinom. Odnosno, It's Marin. Ima svoj kanal, tako. Da, koji se zove Da, i stavio si je taki glas u skladu sa njegovom ulogom. Čekaj, šta bi ti sad rekao na Serbijan, dete ti nas opeče. Ah. Gasi. Čekaj, postavi onda bananu tu unutra. Nemam pojma. Hoćemo steći bananu. Uh, meni je sve nekako k'o da sam nadrogiran. Gle, ja uzem bijelo umjesto voća, najme. E, ali znaš šta mi nema smisla? Šta? Što si ti uzeo taj glas, a o, tata si, kužiš. Čekaj, ti mene čuš kao webu. Da. Ja, pa ja onda nisam ono, ja, čekaj. Ja nisam onda onaj klonfiš. E, radim ti nešto ja, e. Evo ga, sad je bolje. E, bolje. Evo, sad sam pravi tata. E, to. Uuu, sad ti je bijel ko kostur, e. Stvarno? Da, ti je isto kostur. E, kako ti scary izgledaš, e, video. Čudno, čudno sve. Kak da ja ovo bacim, evo na tebi ćemo. Ne može zasvirat nešto. Aha, ima, ima. E, imam dar za tebe. Koji? Ah, kak si tu već došao? Češ da vidiš. Uuu, da vidimo čega ima. Zanimljivo ga ovdje. Imaš svašta, gledaj ovo. Gledaj ovo što ću ti ja dati. Oh. Gledaj ovo, gledaj ovo, a? O, ja se kupam lijepo. Čekaj da ja posapim. Uuu, kak sam lijepi, gledaj me. E, jel možeš ti puzati to? Valjda mogu, ali ne znam svom tipom. Evo, ne, sad sam čučno. O, popio sam nešto, e. Kak sam lijepi gore. U, 300... Ne znam gdje ima onih, čekaj, čekaj. Popio sam nešto... Ne, šta je ovo? Vidi. A, ne, pobjedio sam, ne? A. E, sad smo malo djete, sada... E, stisni ono, remeć. Remeć, ajde. E, sad smo malo djete. Sad smo malo djete. E, sad si malo djete, vidiš. Di si, di si, di si, idem ja do tebe. Oh, šta sam, zapeo sam. Di si? O, gle, u zidu si. Da. A, evo ga, vidi ga. Ajmo. Ćemo sam da zasviramo nešto. Aj, sviraj. Aj, sad, leti, ajde. Oooo, opa.
da vidimo kako fizika djeluje. Kad se video. Oooo, nema, ode. E, ne, ne tu, ne. A, nisi valjda, ne. Gdje si ošao? Ja sam tu, negdje. Tu si. Ne smiješ tu ići. Ne, tu je opasno. Moram te pazit dok mama ne dođe. Evo, tu ključevi ispali. Evo ga, Ferrari. E, šta kažeš da te provoza malo, a? Ferrari, novi to. A to, to je Buba. Buba, klasa 45. godina. Ajmo, aj, ja u suvozačku, ajde. Klasa iz nje. Evo ga, oh. E, ispali mi ključevi, ne, podigni. E, to, vidiš, kako sam ja tebe učio da se to radi, vidiš. Čekaj, sada ćemo... O, šta? Aj. A jes, i nisi kvačila stiso, je. O, razbliči se. I sada čekaj, sada sam... Debi. Tako. Eh, sad može. Zaklonjam, čekaj. Imam nož tu. Sram te bilo ti mi, trebaš biti otac, a ne tako. Vidje, eh. U ne, nož sam biti tako. Čekaj, idemo čekaj, baci tu noži. Baci nož, da vidiš kako pada. U, da ovaj dolje u kuhinju. Ma, kaka kuhinja, ja sam u garaži. O, vidio, op. A, beži to voće, GMO hranu mi daješ, sram te bilo. To je zdravo za tebe, a ne one pizza i hamburgeri. Ma, šta? Da, jesi realan, ne. Nisi realan da si mi uzal sekundu prije nek što sam zabio u utičnicu. Joj, čekaj, tu imamo ovo, kada tu? Tu imamo ovo, onda malo tamo. Onda malo opušteno, uđem u pečnicu. Da idemo. E, tata. Čemo da te zapalimo. Evo, uvijek me zanimalo kako se osjeća hrana dok se peče. Odnosno ti, tako, pice, hamburgeri i te gluposti. Gle, isti crnac. Gle, ovo crnci, ne? Crnac? Da. Crnac. Ajmo na tanjur. Aj, gdje? Čekaj, idem po noži. Čekaj, idem po noži. Sad trebam poletit ili šta? Sad ja idem po noži pa te pojedam. Joj, ne jedem. Zato sam ga stavio. Ahahaha. E, tata. Tako nećeš dobro proći, znaš. Ajde, baby, čekaj. Ajmo, baby. Promijeni godinu. Da. Evo ga. Sad ćemo da probamo nešto. Ma šta ti probat? E, kad te ja uvat... E, ne, ne, ne. Sad sam igračka. Šta si? Sad sam igračka. E, više nisi. Ha, zaglavio si. Nisam. Nemam ni televizor ovdje u sobi. Ne, ni TV. E, pa šta bi ti... E, ne, ne. A? Ha, ha, ha. Ne može. Gdje ćeš? O, šta je ovo? Nekakve spravice. Vidje ovo, o, uf. Ja te pucam, e. O, samo neke mandarine. Kako crtići imaju na televizoru? A vidiš što je mama složila tu neku košulju, nešto. E, izguraj to samo. Ajmo skakat po krevetu, aj jeeeee. Sine, to nije za tebe. I čekaj da uđem mladicu ja. E. Majko mila,
Ladica je veća od tebe, znači. Jo. Koliki si? Ko neko nedonošće. O, ode lampa, jo. Ode lampa. O, poludila lampa, vidi ovo. E, jedva vidim, e. Di si ti? E, kako mi samo prođeš? Isuse, ništa ne vidim, e, čudno vidim. Kako čudno vidim, e, ne znam. Zašto ti pada health, e? Jer sam pojao na loptice, šta se ispucao iz toga. A, jao, jao. Plavo, sve plavo, ljubičasto zeleno. Šta si ti pio, majko mil? Ti si nešto strugnio. Neku rakijicu, nešto. Gdje si ti ošao, e? Ova slika šeće po sobi, pa, paz ovo. Ovaj tu... O, nisi, ne! Nisi valjda ošao, ne ide. Puj, puj, na ruke. Čekaj, sad idem se opet ruke, samo moj stisam. Puj. Al stvarno, moraš malo pazit na sebe, nije sve samo... Kužiš? Da, čekaj. E. Sad ću ti ja malo zagorčavat. Očinstvo. Vidim te. Iza kauča si se sakrio. Štiiii! Ja vidim sve. Ti imaš optički vid. Vidim sve. Ti sve vidiš i sve znaš, a? Da, kandel, čekaj, tu je kandel ovaj... Ti si sve videće oko. Da, ja sve vidim. Preko televizora. Čekaj, tu je ona viljuška. Nije tu viljuška, čekaj. Ovdje je neki ključ. Čekaj, pa to je za auto onaj ključ. Nije, nije. Pa tu su dva ključa, nije, onaj to je taj. Ne, čekaj. Ne, beži, ne, ne, nemoj, nemoj, aj please, ne, ne, aha. Čekaj tak. U šta je ovo gore? Šta je ovo gore? Baterija je ovo gore. Kud sam ja ošao, glavo? E, idem ja u pečnicu, e. E, znam, čekaj, u. Aj, pusti da se ispečem lijepo, može? Ne. Čekaj, da vam što ima u bunke. U, glavo. Ops. Slučajno. Ja sam bio na krovu, e. Kolik si bio na krovu? Kak je to moguće? Na auto, mislim na krovu auto. O, pa šta ti radiš, e? Isti dobro. Mama bi trebala biti doma u 4. E, nije nego u 3, ali dobro. Šta je ovo? Ne, ne, ne. Nećeš, razbojniće. Jel ti to poznato? E, ne, ajde, po... Di si ošao? E, ne, ne. Šta je ovo? To ti je pregrada da ne možeš ići na neka sumnjiva mjesta. Kako ja sad ovo bacim? Čekaj, za tu je... E, za to treba ključ. Sine, tamo je nešto što nije za tebe, ne smiješ vidjeti. Nećam se zapuha. Vidi ovo. O, pukla su te vrata. Ej, vidi tu mama drži ove svoje te haljinice i to. De, zatrpalo me ovo. Imaš sreće pa sam toki veliki pa ne mogu. O, šta mi to imamo tu? E, sva sreća pa nemaš ključeve. A pogledaj kod kog je ključ, pogledaj. U policija, bez. Evo, ja sam stavio ključ. Sad ti, kako hoćeš? Kako
Ako ja to biti studenta. Šta radiš? Evo, gdje ja stavim rezervnu gumu, e? Na auto. Au, nisam kliko da se pusti. E, stavio sam, e, ajde jednu gumu u auto, lijepo. Kakaj glasni imam? Šta imaš? Ne, vatru glasni apart. Ne želiš to iskoristiti. E, pogledaj ko je nas uvozačkom u autu. Ne? Oho, šta ću sad? Aj, evo ti. Kako je ti? Gume stavio, opa. Puta, ako ti zapališ rezervna guma, samo staviš ovu. Kako si ti tako brzo, ej? Ne znam. E, zašto ti temperatura piše u tim nekim F, a ne u stupnjima Celzijusa? Ne znam. Idemo sad pojasniti. Da te rashladim. Šta, ne, e, alo, nećeš ništa ti jest. Ne. Ne. Da se pitam kak je ići to na baterije. Ići u baterije. Ne mogu jest, mogu jest. Ne smiješ jest, ne. A nemoj jes baterije, jesi lud. Ajme malo. Čekaj da prunem u ruke i onda idem. E, alo, pazi s time šta radiš. Ha. Nemaš više. Ne. Ja, ne, dobro. Zar si popio? Moram ići doktoru. Bo, kak ja držim i ovo zeleno i viljušku? Gle šta ja držim, ovo i viljicu i sve. A di su te naranđe, maline, mandarine, neš da ti dam? Maline imaš kod čarata. Da. Znaš se ja ne mogu uspravit, šta je ovo, pogledaj me. Aj, ej. Da, bi vin. To. E, Marijane, šta kažeš da stanemo ovdje? Pa dobro, i ljudi, to je bilo sve od ovog videa, hvala vam što ste pogledali ovaj video, ako ste uživali ostavite like, subscribe i komentar, a ljudi mi se vidimo u sljedećem videu.